Lisica i Roda. Lisica je odlučila da se našali sa svojom prijateljicom Rodom. Pozvala ju je na ručak i iznela pred nju neku retku supu u plitkom tanjiru. Takav ručak se mogao samo polizati, a Roda nije mogla ni kap da uhvati kljunom. Lisica se pretvarala da joj je jako žao što se Rodi nije dopao ručak, pa se gladna vratila kući. Sledećeg dana Lisica je bila Rodin gost. Zadovoljna i nestrpljiva požurila je Rodinoj kući jer je bila gladna, ali je tamo sa užasom primetila da je ručak poslužen u dubokim ćupovima sa vrlo tesnim grlićem, iz kojih je Roda vrlo lako jela. Lisica nije dohvatila ni mrvicu ukusnog jela i otišla je kući gladna. A onda je rekla sama sebi: zapravo nemam pravo da se žalim, Roda mi je samo vratila milo za drago.